Program televizije Kopernikus, Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj, podsjetila je studente iz dijaspore da je ostalo još svega nekoliko dana da se prijave na konkurs Upoznajte državu Srbiju. Tim povodom gost jutarnjeg programa je Danijela Dodik, koordinator ovog projekta ispred Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pa da čujemo pre nego što se upustimo na KU detalje, o kakvom je zapravo u projektu reč? Naime, Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj ili NALED realizuje po drugi put projekat Upoznaj državu u Srbiju. Projekat je pokrenut prošle godine u saradnji sa Ministarstvom vere i dijaspore. Također tu imamo podršku i partnera kao i prošle godine, Telenor fondacije, a ove godine i aerodroma Nikola Tesla. Reč je o projektu koji je namenjen našim studentima koji se nalaze na osnovnim ili postdiplomskim ili čak specijalističkim studijama u inostranstvu. Ideja projekta je da se naši mladi vrate u Srbiju, barem koliko to je uslovi dozvoljava ili ova praksa koja će trajati 3 nedelje. Prve 2 nedelje u jednoj od lokalnih samouprava širom Srbije, a potom nedelju dana u jednoj kompaniji koja posluje na lokalu, odnosno u lokalnoj samoupravi u kojoj je student raspoređen. Ali šta to zapravo sve u praksi znači? Šta će oni tokom tih dana, tokom te 3 nedelje koje ste pomenuli, konkretno raditi? Pa da kažemo da je težište projekta na lokalnom ekonomskom razvoju, samim tim praksa će se odvijati prvenstveno u kancelarijama za lokalni i ekonomski razvoj, ali naravno studenti će imati priliku da posete sva odeljenja lokalne uprave, da se upoznaju sa ekonomskim potencijalima iste, takođe i da se upoznaju konkretno sa radom jednog privrednika koji postoje na teritoriji te opštine, tako da, kažemo, imaju jednu obostranu sliku o privrednom potencijalu te opštine, kao i, da kažemo, eventualno nekim problemima za kojima se privrednici susreću u poslovanju u toj lokalnoj samoupravi, ali naravno nadamo se da će to, da privrednici imaju pozitivne iskustva čim posluju tim lokalnim samoupravama. A da bi se sa svime time upoznali, prethodno je potrebno prijaviti se na konkurs, je li tako? Pa evo da čujemo par detalja upravo u vezi sa tim. Konkurs se ističe za par dana, znači otvoren do 25. juna. Tada ćemo već imati skoro gotove i konačne rezultate konkursa. Znači, potrebno je da nam studenti pošalju CV, onda jedno kratko motivacijono pismo, gde na osnovu koga mi ocenjamo koji će oni lokalno samoupravo biti raspoređeni shodno njihovim interesovanjima i motivaciji da uopšte učestvuju u ovom projektu. Takođe, skeniranu prvu stranu pasoša i potvrdu da su redovni studenti u toku proteklog semestra. E sad, konkurs je već u toku. Šta je sad neki utisak, imali interesovanja i pogotovo koliko uporedimo sa prošlom godinom podatke? Pa, mogu reći da je interesovanje isto, ako ne i veće, bez obzira na trenutnu situaciju, s obzirom da su izbori, da nova vlada još nije formirana, takođe i na lokalu postoje poteškoće u pojedinim lokalnim samoupravama, ali sve lokalne samouprave koje su eto potvrdile učešće u ovogodišnjem projektu su iskazale stvarno veliko interesovanje za projekat i da ugoste naše studente. Takođe i prošle godine odziv i studenta i lokalnih samouprava je bio veoma velik. Protekle godine, evo prema nekim podacima, bilo ih je oko 19, je li tako? I dolazili su iz Italije, Francuske, Sjedinjenih Američkih Država. Koje zemlje očekujete ovoga puta? Pa evo, budući da sam upućena direktno u potencijalne kandidate koji će, znači, moguće ove godine uzeti učešće u projektu. Uglavnom, većina ih je, da kažemo, iz Švajcarske, Austrije, Sjedinjenih Država, Kanade. Naravno, tu opet mi primimo i naše mlade iz regiona, Makedonije. Takođe, tu imamo Italiju, ove godine Francusku za sad još nemamo, ali recimo novine je da imamo jednu studentkinju iz Engleske. A rekli ste da je zapravo cilj projekta da se upravo ti studenti motivišu i da se nekako opet vrate u zemlju, pa na koji god način. Gde će oni zapravo moći da primene to stečeno znanje? Da li nešto kasnije ovde opet u Srbiji ili u inostranstvu? Pa mislim na tom da će im to biti značajno iskustvo za njihov budući profesionalni razvoj, ali kao što sam već rekla, da je projekta
da naši mladi koji su zarad boljih uslova školovanja ili zaposlenja otišli u inostranstvo, da se vrate u Srbiju i da negde razmene ta svoja znanja i iskustva stečena u inostranstvu sa ljudima iz matice i da negde upotrebe za dobrobit Srbije i ravnomernog regionalnog razvoja. A postoji li neki ograničavajući faktor u smislu oblasti kojim se ti studenti bave na svojim studijama u inostranstvu? U principu primamo studente stvarno različitih obrazovnih profila, jer samo poznavanje stranih jezika je već, da kažemo, dovoljan preduslov da se prijave za učešće u projektu i samim tim da su zainteresovani, znači da se vrate u Srbiju, da vide kako to stvari funkcioniš ovdje, moguće da je to totalno, da će steći jednu totalno drugačiju sliku u odnosu na period kada su otišli iz zemlje. A da li studenti generalno malo znaju o tome kako sve to funkcioniše na lokalu i da li je odatle zapravo potreba da se o tome više uči? Pa, mogu vam reći da naravno NALED stoji iza te ideje lokalne samouprave, budući da smo mi organizacija koja u svom članstvu upravo pored privrednika okuplja lokalne samouprave i da kažemo kolege iz NALED-a su vrlo kompetentne i mogu studentima dati, da kažemo, negde najbolji uvod u ono što ih očekuje tokom prakse, što će naravno i da se realizuje jednom uvodnom radionicom na samom početku projekta, da će studenti moći da već steknu neki opšti utisak o onome što ih očekuje, na šta trebaju da obrate pažnju tokom prakse, a naravno tu spremamo i brojne još projektne aktivnosti za njih, ali da sad ne bih otkrivala. Da, nećemo se, da. Jeste povod konkretno ovaj konkurs, ali evo samo da iskoristim priliku da pitam kakvi su utisci studenta od prošle godine i koliko su nove stvari zapravo naučili, koliko su malo znali u odnosu na ono što su tako saznali? Pa, iskustva su pozitivna. Eto, na našem sajtu može se vidjeti i završni izveštaj na kome su studenti radili tokom prošlogodišnjeg projekta i koji je zvanično po završetku projekta i predat predstavnicima vlade Republike Srbije. Pa mogu vam reći da je interesovanje za praksu veliko s obzirom da brojni učesnici prošlogodišnjeg projekta su nam bile, eto da kažemo, najbolja promocija projekta za ovu godinu, a neki od prošlogodišnjih učesnika su iskazali veliko interesovanje da ponovo učestvuju ove godine u projektu, tako da mislim da je to dovoljno govori o uspešnosti projekta. Dovoljno indikativno, tako da očekujemo da će se on nastaviti, pretpostavljam da ovo neće biti poslednji put da se održava s obzirom da se i ove godine održava uprkos teškoj situaciji. Pa upravo to, s obzirom na trenutne okolnosti, pretpostavljam da će godine samo, znači, nam okolnosti još ići na ruku, tako da i u NALED-u je praksa da se i naši projekti se pokažu kao uspešni i imaju tu tradiciju da se iz godine u godinu ponovo organizuju. Dobro, i evo za kraj da još jednom podsjetim one koji nas sada gledaju i možda su zainteresovani da se prosto uključe u čitavu ovu priču, da ih uputimo možda na sajt gde su verovatno sve propozicije konkursa, ako smo mi nešto preskočili, mislim da nismo, ali prosto treba uputiti na sajt, jel tako? To je detalje o projektu i načinu prijave za isti. Zainteresovani kandidati mogu da vide na našem web portalu www.naledsrednica.srbija.org. Hvala vam na gostovanju i na izdvojenom vremenu.